Ti si idol mnogih, a ko je bio tvoj idol? Moj idol sigurno iz NBA je bio Magic Johnson kad sam počinio, ali zato što sam bio u tim kadetskim, sam bio fizički, da kažem, nerazvijen, bio sam jako, jako mršav. Da bi su mi govorili, Marko, kako možda nastaviš igrati košarku kad si tako slab? Ja sam uvek im pokazivo Reggie Millera, igrača Indijane, koji deluje tako, deluje jako mršavo i slabo. Iako sam, ako može onda igra, mogu ja da igram. Ali vremenom sam se razvio i demontovao sam te priče.